sa nama je Jelena Kasalović. Jelena, posle osvojene srebrne medalje na prvenstvu Srbije u Body Fitnessu prošle godine, donela se odluku da uradiš ogromnu tetovažu zmaja koja je dugačka čak metar i po, a ona se slaže u skladu sa tvojom ličnošću, ti si žena zmaj. Što se kaže? Reci mi, kako si odlučila to i zašto baš zmaj i zašto tolika tetovaža? Zmaj? Zašto sam odlučila? Pa zbog nekih životnih situacija. Znači, tu je i to takmičenje, tu su neka moja privatna dela koja ljudi ne znaju. I eto, ti nazivi silni žena zmaj zbog moje fleksibilnosti i brzine snage u svim sferama. Veličinu nisam nešto konkretno odrađivala i birala. Imala sam posljednju tetovažu, pratili smo nju. A na kraju, pošto volim sve da je maksimalno, na kraju sam je, znači, produžila koliko sam god mogla. Znači, da ispratim celo moje tijelo. Tako, prati liniju od desnog risa do ovoga. Zanimljivo je da takve tetovaže velike rade se po dve godine u Japanu i drugim zemljama, a ti si ovu tetovažu maltene uradila za nekoliko mjeseci, što je jako bolno s obzirom da posle tetoviranja treba da sledi period oporavka, a ti si na svaka tri dana išla na tetoviranje. Tako, zbog čega i kako si to izdržala? Imam informaciju da devojci u Japanu rađena tetovaža zmaja 1,20 m dužine, rađena je dve godine. Mogu i da razume zašto. To je taj faktor bola, oporavka, znači između tetovaža bi trebalo da postoji neki period. Prvo, za lečivanje tetovaže potrebno je 10 dana do 2 nedelje, zalečiti ga kompletno, prihvatiti taj bol u glavi, znači ispratiti taj deo tetovaže maksimalno, znači pravi se pauza između jednog i drugog dela, znači pravi po mjesec dana, verovatno je zato ta tetovaža u Japanu zarada toliko. Međutim, moj prag bola je jako visok, zato je to zmaj, takođe. Trpim, mogu da istrpim, volim bol, volim istrpljivanje. To je snaga u glavi, ja to tako karakterišem. Da nije sport, tako, verovatno se ne bi ni bavila tim body fitnessom, sportom, znači, koji je jako zahtevan po ishrani. Zahtevan je mentalno i fizički zahtevan, znači ja volim težine, volim bol, volim polumišića. Volim da testiram sebi svoje mogućnosti, pomeram granice. Ta dijeta meni ne predstavlja problem, bol meni ne predstavlja problem, bol pri tetoviranju boli, da se ne lažemo, boli, jako boli, određeni delovi... Ali ti možeš to da istrpiš, da se kažeš. Ali ovaj zbog cilja. Reci mi, upravo ti ćeš se pojaviti na sajmu, međunarodnom sajmu tetoviranja koji će biti u Beogradu od 3. do 5. oktobra, bit ćeš model, pa nam reci malo više o tome, eto. Pa to je internacionalni sajam, znači u Beogradu, drugi po redu, najavljen je kao prvi, bio je prošle godine. To je slabije kod nas propraćeno, ali eto, dolaze ljudi iz sveta sa svojim modelima, radi se live tattoo, postoje kategorije takmičenja. Ja ću konkretno izaći sa gotovim zmajem, doduši imam tu još par nekih finesica, to je opet nešto moje lično, koje bi ja kasnije popravila, doradila, ništa novo. Biću prisutna par sati, čisto zbog fotografisanja, tu su strani novinari, strani tatu časopisi, pošto kod nas je to i to loše propraćeno, čak i je, su i postali neki tatu časopisi, više ih nema, tako da je to više za, eto, internacionalno. Zanimljivo je da si tu haljinu koju ćeš nastupiti na sajmu u kojoj smo te slikali, ti sama osmislila i dala si kreatorki da je napravi. Tako je. Ja sam ovako poprično svestrana. Znam dosta toga, recimo, eto, kreirala sam, mislim, tetovaža mi je bukvalno dala ideju kako to treba da izgleda, to jest tetovaža mora biti primetna. Posle sajma sledi povratak u teretanu, posle 5,5 mjeseci, ali moramo da primetimo da izgledaš sasvim dobro, iako nisi 5,5 mjeseci trenirala uopšte u teretani, niti vežbala, bilo šta. Tako je, znači ja bukvalno nisam ni pratila taj režim ishrane, koliko toliko, opustila sam se maksimalno, da kažemo. Bol, tetoviranje ne dozvoljavaju trening, pogotovo intenzitetom kojim sam ja radila tetovažu. Znači, zatezanje kože, znoj, to su faktori koji utiču loše na tetovažu. S obzirom da sam ja radila na tri dana, ponovo i ponovo, ja bukvalno nisam dala
jednom predelu da se zaleči, nastavljala sam dalje i dalje i to me mi je zatvaralo mogućnost da se bavim, znači, treningom. Dobro, za kraj jedno pitanje, zanimljivo, reci mi, da li se muškarci plaše snažnih žena, tako reći žene, žene zmajeva, iz svog iskustva? Ja sam sama. I to je recimo jedan od pokazatelja. Ja ne tražim ovo muškarcu, znači tražim nešto sasvim normalno, verovalo neko ili ne. Ja mislim da se plaše. Ja mislim da se plaše, plaše se atraktivnosti, plaše se mišića, plaše se, sad ne znam kako gledano ti je to važno, ono što sam, sa čim sam se do sada susretala, o tome bih rekla da vole tetovaže. I masa muškaraca, veći procenac, ima bilo kakvu tetovažu, tako da može samo da poštuje ovoliku tetovažu, jer zna šta to se zahtjeva i ko. Kad kažemo da se muškarci plaše u smislu, plaše se da ne izgube tako snažnu ženu ili se plaše u smislu nekog drugog straha od snage ženi? Ma, plaše se prići takvoj ženi. Plaše se, ne znam da li je to nedostatak samopouzdanja ili pogrešno mišljenje koje se nameće o takvoj osobi sa određenim atributima koje ja imam, pa i tu tetovažu. Što je pogrešno? A to nam serviraju određene javne ili ti nejavne ličnosti i nažalost ovaj drugi deo normalnih devojaka koje, eto, žele da izgledaju lepo, očigledno ne smiješ da izgledaš lepo i da se baviš sobom. Pošto je čak i tetovaža, trening i sve ostalo, bavljenje sobom naravno, očigledno to se kotira loše zbog tih nekih po meni loših ličnosti, znamo. I predrasuda, da. Na koga mislim. Jelena, hvala ti puno, puno uspjeha na sajmu i puno uspjeha dalje u treniranju i u bavljenju Body Fitness. Hvala, jedva čekaj.